evo Pelea koji trči oproštajni krug oko Marakane, pozdravljen pucnjevima hiljada žabica, desetine hiljada ruku podigla se u vazduh mašući velikom Peleu koji evo sada snima svet i odpozdravlja masi u kojoj mnogi plaču. Pele briše suze, jer ovo je težak trenutak i za njega i za sve one koji prisustvuju njegovom odlasku. Teško je zaista odvojiti se od onoga što je u životu najdraže, od gledalaca koji te vole, od terena koji sam obožavaš i bez kojeg ne možeš. Maracana priči Pele, Pele, Pele ne može da zadrži suze i stresom koji je skinuo neprestano priše oči. Veoma dirljiv, veoma uzbudljiv trenutak koji evo doživljamo ovde na najvećem stadionu sveta. Reči zaista teško dolaze na um, teško je bilo šta reći u ovom momentu. Maracana je u delirijumu, Pele, njihov voljeni Pele, njihov nacionalni junak, Pele čije su ime toliko puta sa strahopoštovanjem u toku ove decenije i po izgovarali, najzad odlazi.